Pa ima, svi su. Svi su kolateralne žrtve. Evo, kako čusmo sinoć, kolateralne žrtve su i ti fanovi koji su je podržavali i ti prevareni ljudi na polju. To su sve kolateralne, ali ogromne žrtve. Da ne pričamo bliže što se desilo od Ace Bulića koji hipotetički joj je okrenuo leđa kako čusmo sinoć ili Milene Kačavende koja, ja bih rekao da su se ti ljudi spasili iskreno govoreći, a sad u celoj toj igri jesu bili kolateralne žrtve, pritom su kolateralne žrtve ljudi koji su nasankani, prevareni i isprdani. Najgora opcija je, ajde, oni su se negde znali i poznavali, pa i da kažeš ko vas jebe, jebi ga, izjebao vas neko ko je vama blizak. Ali kolateralne žrtve cele te budalaštine, u stvari, koji su oni napravili oko Ane, su žrtve nasilja, su žrtve roditelji, žrtve trgovine bebama, sa kojima se dan danas sprda i koje se dan danas ismevaju. Na najgrozniji i najodvratniji mogući način. Tako da, nažalost, to su kolateralne žrtve. Malo su puta ti ljudi u životu i bili žrtve, mislim, ovo ironično govorim. Malo li su puta u životu oni bili žrtve da bi Ana neka žvalava došla i smevala ih po televizijama, po portalima, sad čujemo i po storijima, isprdala se s njima. Meni je jako drago što smo sve ovo negde isterali do kraja i očigledno, po hipotetički govoreći, očigledno su i ljudi napolju uvideli sa kakvim prevarantom imaju posla i sa kakvim manipulatorom i sa kakvim monstrumom od osobe. Koji je spreman, ja ne znam šta sve da uradi, ja ne znam na šta sve može da bude spremna osoba koja se sprda sa ljudima koji zaista imaju životne probleme i koji su žrtve, zaista imaju životne probleme kad im je neko ukrao i prodao dete i ti uhvatiš pa se sprdaš i setila si se da si majka tog nekog deteta koje si naprasno našla. Ajde stvarno da vidimo gde je to dete o kome priča, ili se zaista sprda. Tako da svako ko je u određenom, ja se osjećam kao žrtva njena, zato što sam u određenom periodu, to jest kada je počela cela priča oko Zvezdane i Anđele, bio sam u fazonu ova je ucveljena, koji ja što sam ucveljen oko Zvezdane i Anđele, isto toliko. E onda su počeli tu da mi ispiraju mozak, pa joj kao joj možda, joj kako nemaš milosti, kako si tako ovo, kako si tako ono, isto sam to rekao i za ženu od Ša, za ono što je radila na polju, meni žrtve ne uzimaju. Da, za Ivanu. Ljudi koji uzmu Instagram i skupljaju pratioce dok neko kara neku ribu po televiziji su meni van svake pameti. Ako tuguješ, tuguješ, a ne skupljaš pratioci. Šta će tebi koji kurac pratioci kad si tužna? Šta ćete, usreći ćete, kupiš, kupi pratioce 2000 pa da vidimo da li ćete usrećiti. Razumeš, tako da, svi smo, da, ko zna odakle. Pa dve, eto, ba mislim ne bi me iz ništa iznenadilo, ali svakako, po mom mišljenju, ljudi koji nisu bili krivi i nisu bili uključeni svesno i namerno sa tom prevarantkinjom u tu budalaštinu, su žrtve nasilja, prave žrtve nasilja, a ne sprdačina i ljudi koji su, nažalost, preživeli velike tragedije kojima su ukradena deca. To se dešavalo 90-ih i siguran sam da nije moglo da se desi Bulićima tako nešto. Aman! Anita! Siguran sam da tako nešto nije moglo da se desi Bulićima, jer rekoh sinoć, verovatno bi se gak pretvorio u raketu da se to Bulićima dogodilo, eventualno nekoj od njihovih riba koja je bila trudna u tom trenutku. Tako da su to kompletne budalaštine, to je sprdnja sa narodom, sprdnja s decom, tim ljudima ni mrtva deca nisu sveta, ni žrtve nasilja nije njoj u stvari, ni mrtva deca nisu sveta, ni žrtve nasilja nisu svete. Eto, sinoć sam pitao da li u ovoj državi, ako ne postoji nikakva udruženja normalna, da pokrenu peticiju da se toj ženi zabrani javno oglašavanje na tu temu. Apelovao sam na nekog hakera. Znam da je to protivzakonito, ali svakako je učinljivije neko ko ima grama svesti i savesti da toj budali tu platformu ugasi na bilo koji način. Evo, ja ću ga platiti kad izađem. Dobro, dobro. Mensure, zanima me šta ti misliš na ovu temu. Da li smatraš da je Ana, pa žargonski rečeno, nasankala te žene koje su i muškarce koji su zaista prošli kroz te stvari o kojima je Marko prvo pričao? Pa vjerujem da je iskoristila priliku. Zašto ne bi, kad je bila spremna na sve to što je ovdje priredila i radila tokom cijele sezone i pokušala da obmane javno, zašto ne bi zloupotrijebila i sve te ljude koji je na polju, ako već ima priliku
da ih zloupotrijebi i zašto ih ne bi, šta joj sprečava to? Kad ona savjesti svakako nema i mislim ne posjeduje po svim ovim pričama koje ovdje čuje. Šta je sprečava? A da nisu takve, ne bi ljudi napolju hipotetički okrenuli leđa, počevši od Ace Bulića, preko podrške i svih onih koji su bili uz nju, da to nisu vidjeli da je ovo istina što ja pričam. Ona je otpustila i otkačila, zamislite kad su njeni najbliži vidjeli kakva je ona i o kakvoj se osobi radi, te su se stoga udaljili od nje. E možete misliti onda kakva je to ona. I ljudi koji imaju priliku dok su na vrijeme, trebali bi da povedu računa o tim nekim stvarima i da se spasu dok je vrijeme. Znaš što, mene samo još jedna stvar me koči koju ne mogu stvarno da izgovorim do kraja, da bi se kompletno razumela da nije bilo Zvezdanovog onog jezivog ponašanja, bio bi možda i on njena kolateralna žrtva, šteta. Šteta cele situacije, ali ne može za njega to da se kaže zato što se ne ponaša, nije žrtva. A to su prosto ljudi, stvarno, to su takvi ljudi, takvi ljudi su spremni da idu na sve. I da sve zloupotrijebe i da sve mogućnosti iskoriste ako im sila prilika nalaže. Znaš što sam ja još dodatno bio ubeđen da postoji neki dogovor između njih dvoje? To je njegova ćutnja na sve ono. Na sva krivična dela koja su zajedno vršili, ona je pripisala njemu. Okej, hvala ti. Idemo dalje. Pitanje za Aneli. Zašto sebi napokon ne dopustiš da budeš srećan?